Pritisaka je uvek bilo i pritisi su postojali i pre nego što je postala vlada i kad je sačinjena vlada, verovatno postoje svuda, to zavisi uvek od prvog čoveka, dakle od onoga ko vodi ministarstvo, od onoga ko vodi vladu. Pitajte Vučića koliko je sigurno imao pritisaka kada sam ja trebala budem imenovana na mesto ministra energetike i koliko ih ima svakodnevno. Međutim, za mene je to uvek znak kad postoje pritisi da taj neko radi dobro.